reče Gospod, Tomi, ti si video i poverovao, blažni oni koji ne videše, poverovaš. I to smo svi mi ovde, koji nismo videli telesnim očima desenje, koji bi se blista, ali duhovnim očima jesmo i dođu smo da i ove godine proslavimo vaznesenje Gospodnje. Ovaj manastir nije ništa drugo danas nego jedna Jelenovska gora. Gde smo se mi učenici Hristovi sabrali da pozdravimo, da se poklonimo podnesenom Gospodu Isusu Hristu kao nekada učenici na gori Vozdinskoj. Oni su se poklonili Gospodu koji su znosili na nebo i vratili se u Jerusalim. I mi ćemo posle ovog praznika, posle našeg poklonjenja, da se vratimo svojim obavezama u svetu i da nastane svoj život, radujući se u Gospodu i služeći Gospodu. I čekajući da i nas Duh Sveti oseni i da neprestano živi u našoj duši. A On živi samo u čistoj duši. Bestrasnoj duši. Ne živi Duh Sveti u duši koja se valja u strastima, duši koja greši. Ne trpi Duh Sveti grehovni smrad, pa nije onaj najmanji. Toga, braćo i sestre, da se trudimo da svaki greh, svaku strast, svaku nečistu želju, osjećanje izbacimo iz duša, da Bogu služimo postom, molitvom, dobrim delima, vršenim zapovesti Gospodnje, kako bi Duh Sveti sišao u našu dušu i tu ostao za navek. To su Sveti Oci postigli. Sveta Trojica živjela u njihovoj duši. Obožili se. Obožili se. Jedno je primiti Gospoda Isusa Hrista dušu svoju. Ko sve to pričešće. Ali je Duh Sveti, primiti Duha Svetog, u pravoj meri obožiti se, put je dugačak. Put je dugačak. I mora da se prođe ta sredina, kao što reče Otac, njad je borbe sa strastima. Da bi Duh Sveti neprestano živio u našoj duši. A znak da Duh Sveti živi u duši ljudskoj jeste taj nebeski mir. Radost u Duhu Svetu. Kao što je rečeno, nije carstvo nebesko jelo i piće, nego radost, nego mir i radost u Duhu Svetom. To je taj nezemaljski mir koji je svojina svetih ljudi, oboženih ljudi. Onda i tela takvih ljudi po smrti, šta postoje? Postoje svete mošti. Eto mošti Sveta Vasilija Ostroškog, mošti Svetog Petra Koriškog, Jonike Devičkog, Naoma Ohridskog, Simeona Miroточivog. To su bili zasupi Duha Svetoga. Dakle, nema smrada posle smrti. Tijelo ne odaje smrad, kao što tijela grešnih ljudi i onih koji, kaže, nisu primili Duha Svetoga, dok su tijelo bili, zaudaraju, dakle, ovo miriše. I ne samo da miriše, nego mirotočinica. Kad se Sveti Simeon upokojio Hilandarom, obilno miro poteklo iz njegovih mošti. Čitav manastir zamirisao. I svi ostali u čudu. Čudo njo mirisa i obilno mira koje teče iz njegovih svetih mošti. I to vekovima trajao.
Evo i Prohor Pčinski, dan danas mirotoči. Njegove svete mošte. Eto, to su bili sasuti Duha Svetoga. To su bili ljudi koji su svakda sa Gospodom bili. To su bili ljudi molitve. Neprekidne molitve. Umno srdečne. Jer samo sa tako neprekidnom molitvom može se biti sasud Duha Svetoga. Ne može se drugačije. A neprekidna molitva vlada u čistom srcu. Srcu koje samo Gospodu služi. Nije da što se zemaljsko ne vezuje. Taj cilj potrebno je dostići. Neka niko od nas ne kaže, nije to moj cilj. Ja sam grešan čovjek, ja to ne mogu. Ne, to ne smeš da kažeš. Ne smije niko to od nas da kaže. To je cilj koji je postavljen pred svima nam. Naš konačni cilj, cilj našeg života jeste upravo to. Sticanje Duha Svetog oboženja. Da li smo mi svesni toga cilja? Tog uzvišenog cilja? Ili je naš cilj samo da dođemo na svetu liturgiju? Tu odstojimo samo fizički i mi smo za ovu redu sve završeni. To nije cilj. To je samo sredstvo. I sve što činimo u našem hrišćanskom životu je samo sredstvo. Da postizanje tog glavnog cilja, a to je oboženje. Silaznog Duha Svetoga u dušu. Mi to zaboravljamo. U našim mislima nema takvog cilja. Zašto? Zbog toga što smo samoljubivi. Zbog toga što tražimo izgovore za grijehe. A kad bi drugačije bilo, onda bismo mi svim srcem i svom dušom i svim umom svojim stremili ka tom cilju i sve što se nađe kao prepreka ka tome, mi bismo to revnosno sklanjali. Svaki grijeh, svaku strast, svaku grehovnu prepreku. I onu malu i onu veliku. To radi razuman čovjek. A mi šta kažemo? Pa nije to ništa. Ako malo pojede, nije to ništa. Ako malo uživa, nije to ništa. Ako malo popričam, nije to ništa. Ako danas ne odem u crkvu, ići će idući nedelje. Nije to ništa. Ako sam slagao, gle svi lažu i kradu. A ja sam nešto malo slagao, nije to ništa. To što mi kažemo nije ništa, upravo je veliko. I kad tako prelazimo preko svega i govorimo nije to ništa, nije to ništa, onda se skupi brdo jedna velika prepreka koja se posle teško prelazi u klanju. Onda je to strast. Šta kaže lopov na početku? Nije ništa, ako sam ukrao 100 dinara. Taj ima. Njemu nije šteta, meni znači. Tako 10 puta nije to ništa, po 100 dinara. Ona kaže, pa mogu ja još 1000 dinara više da uzmem. Nije to ništa. I tako ponovi to. Pa kaže, pa ja bi mogu 1000 evra da ukradem. Moje lepo. Ništa, nema truda, a nudi mi se tu, vidim to na stolu, mogu ja to dovesti, nije to ništa. Ima on. Tako izgovor za izgovorom, on uzima i to, i kad to tako često ponavlja, on postaje kleptoman. Postaje zavisnik. On ne može da ne ukrade. I uvek nije to ništa. Tako se razvija kleptoman. Tako se svaka strast razvija u duši. Jer nije to ništa. I uzmite koju god hoćete drugu strast. Tako se ona formira i tako jača. Onda kad čovjek dođe sebi, kaže, čekaj šta je to radim.
To je strast, to je grih. Dakle, kad registruje svoju bolest, svoju strast, onda počne se bori. Kaja se, ali posle teško. Teško je ukloniti. Navik radi svoje. Djavo se ukoreni u duši i on kaže, čekaj malo sada, ne izlazi mi tako lako. Ti si moj. Ti si me toliko hranio svojim grecima, da ja imam 150 kg. I ne možeš ti tako mali mene ne izbaciš. Moraš prvo duhovno da ojačeš, pa te kod me izbaciš. I opet ne možeš silom svojom, nego samo Hristos me može izbaciti iz tebe. Ako se ti smiriš i često mu se moliš, e, on jedino može izbaciti. A njegovu reč ja nemam nikakvu silu, njegova reč je silnoćna. On je mene i svinje izbacio, iz onog djavolinog čoveka izbacio, na rije ruđe mu svinje, ja sam ga poslušao, nisam imao kud. Tako ću ja iz tebe izići njegovu reč, ali da bi on to rekao, ti moraš da mu služiš srno. Često da ga moliš, da si ti opomoći. Ovako, hraneći mene, ti nemaš nikakvu šansu protiv mene. To demon nevoljno priznaje. Tako, braći i sestre, imajući sve ovo na umu, potrudimo se da, dok su strasti još male, u nama da ih pokajanjem, molitvom čistom i čestom, ispovedanjem, pričešćem oslabimo. Onda se one lako puše, izbacuju. Lepo su nam sve izbaci to opisali. Kaže, strasti su u početku kao travčice. Lako ih je sa dva prsta izvući. Lako je travčicu izvući, izbacite. Ona se sasuši. Kad malo poraste, malo je veća sila potrebna. Ako je to jedno stablo od godinu dve, onda moraš dve ruke da upotrebiš. Malo silu, malo veću silu da uložiš i da povučeš, nije baš lakše. Ali ako je to stoletno stablo, onda ti to ne možeš sam ništa. Možeš da vučeš, se trudiš, ali teško je pomeriti i izvući zemlje stoletno stablo. Samo Bog prosto može da izvuče silom svojom. Eto, takve su strasti, ako ih mi hranimo i ako one ne prestanu cvjetati u duši. Lepa slika. Zaista lepa slika koju svi treba da imamo pred očima svojom. Uostalo, mi svi dobro znamo kako to izgleda. Kako nas strasti muče bez naše volje. Kako mi padamo i kao robovi služimo strastima svojim, nemajući snage da bilo šta učinimo. Iako smo svesni da to nije dobro, iako smo svesni da zbog od Gospoda, opet se mi valjamo strastima, a pokajanje nam je nekako slabo. Uzdahnemo mi iz duše i Gospodu se promolimo, prosti Gospode se grešimo, ali nekako nemamo tu odlučnu volju da svom snagom jurnemo na strasti i da ih izbacimo. Daj ne hranimo svojim grecima. U tom slučaju, opet se Bogu moliti, Gospode, nemam ni dobru volju, da izbacim strast, jer je volim. A ti mi daj i dobru volju. Daj mi ojačaj moju volju da tu i tu strast izbacim i duše, da je zamrznem i sve duše. Jer zaista i to je dar Boži. I to je dar Boži. Omrznuti strast. I snaga da se bori protiv strasta opet od Gospoda. Dakle, daj mi dobru želju i snagu i sve drugo što je potrebno da bi se te i te strasti oslobodio. I Gospod će dati.
Gospodin, dakle, kad vidi da mi to želimo, to je opet taj razumski deo. Odakle sve počinje? To je klica. Odakle sve počinje? Razum, dakle. Ono što nas krasi kao bogolika bića. Da želimo, dakle, da prosto umom svojim, a znamo što je dobro čitajući sve to pismo i sve te oce, da tu postavimo dobar početak toj dobroj misli. Da zaželimo bestrašće. Idemo s trebim svim silom. Ona će se Bogu i tražit će njega pomoći. I onda Vaskrsni Gospod pobeđi. Onda je naša duša iz dana u dan jača. Onda se taj božanski požar u duši neprestano uvećava. I on pali svakom je čistotno u duši. Duša blista. Duša blista Hristovom svetošću. Vaskrsnom Hristovom svetošću. I taj plamen je sve veći i veći i nikada ne može da se ugasi i nikada ne prestaje. Sve veći i veći. I još dok smo u telu, se on uvećava i kad odemo iz tela, on i dalje raste. I nikada ne prestaje da raste. Tako je blaženstvo budućega veka. Čovjek je sve bliži i bliži Bogu i nikada ne može da mu se potpuno približi. Radost naša u onome svijetu budućem veku je sve veća i veća. Tako je blaženstvo onih koji se spasavaju. Dakle, čovjek se uvijek hrani Bogom i nikada se zasiti. I što je bliži, to mu se više traži Boga. I što mu je bliži, on ga više proslavlja i blagodari. Slavoslovlje, blagodarenje i ljubav prema Bogu nikad ne prestaje. Eto, to je ono što mi i iz tela nosimo u večnost. Slavoslovlje, blagodarenje i ljubav. Oni nikad ne umiru. Pokajanje će prestati. Pokajničke molitve će prestati. Dobročinstvo će prestati. Post će prestati. Trudovi će prestati. A slavoslovlje, blagodarenje i ljubav nikad ne prestaju. Oni su odlika, oni krase anđele na nebu danas. I oni slovo svoje Boga ne učinu. Oni blagodare Bogu neprestano. Oni se hrane ljubavlju prema Bogu neprestano. Eto, potrudimo se da taj cilj dostignemo. To znači da život svoj ispunimo Gospodom Isusom Hristom. Vaskrsnim Vaskrsenjem. Ništa drugo ne znači. Svaki dan naš jeste ispunjenje Gospoda Isusa Hrista. Svaka molitva naša jeste pijenje žive vode večnog života, jeste hranjenje Gospoda Isusa Hrista. Svako dobro delo isto. Svaki post, božanska sila koja dolazi na čoveka, i hrani ga. Svaki uzdah od srca Gospoda oprosti, pomiluj, jeste sila božanske sile u našu dušu. Eto tako često da biva se nama, a nemojmo dozvoliti da grešimo. Jer nas onda djavo hrani, svojom hrani. To su roščići grijeha. Onda se mi odvajamo od Boga i da znamo, nema malog i velikog grijeha. Neka niko ne kaže, ovo je mali grijeh. To što ti kažeš mali grijeh, on je ubica tvoje duše. I ako se ne kaješ, ako nosite tvoje uši neočišćen pokajanjem, on će ti ubiti dušu. Odvojiti kada Gospoda Isusa Hrista. Jer imaju te muku večno. Eto tako, braćo i sestre. Sve ovo
da imamo na umu kao pravi hrišćani, kao prava deca Božja i da sa tim istima živimo i da ih u život pretočimo. Jer samo slušati, a ne primjenjivati, nije dobro. Nije dobro. Budimo i tvorci, ne samo zaboravni slušalci, kaže apostol. Tvorci reči, a ne zaboravni slušalci. Eto još jedno, neka je srećan i blagoslovan praznik svima. Kako smo sve vas blagoslovi. I ne zaboravite da u svojim molitvama pomenete i našeg sabrata, rođakona Josipa, koji je prekjuče napustio ovo naše obitalište, u dolinu smrti, dolinu plača, prešao ka Gospodu svome. Ja verujem da će on sa Gospodom biti. Ja verujem da će mu Gospod pokazati milost svoju. Ja verujem da će se on moliti za nas, ako ima slobodu pred Gospodom. A molimo se mi za njega, jer to je ljubav. To je ljubav. To je ljubav da ne zaboravimo našu pokojnu braću. Nas ništa ne može da razdvoji. Naša smrt nije uništenje ljubavi. Kao što rekao smo, ljubav nikad ne umire. Svetitelji se mole za nas, da nas Gospod pomiluje, a mi se molimo za naše žive, pokojne srodnike, braće i sestre, da i Gospod pokaže milost i da im daruje carstvo nebesko. Eto tako je Gospod sve lijepo uredio, da svi budemo povezani ljubavljom. Ljubav da bude svojina svih nas. Amin.